Люди. Чекайте. Не. Але Лудо, люди. 100 година сам. Радіо. 100 дерева. Ово се... Чек. Ово се десло. Ка сам. Ударио се шаком у дрва. Пукно ми мозак. И не могу више ништа да наћи. Šta je moje, ali dobra vijest za sve ljude, ovo mi je prvi video. Dobra vijest, da? Snimat ću za 10 godina YouTube. What the man? What the fucking man? Ja sam bila u kariću.